Dobrodošli u Stanjine recepte. Pravila sam posne kiflice u kojima nema jaja, nema mleka, a opet su mekane, vazdušaste, jako su ukusne. Ja sam ih doduše poređala na ovaj način, a svakako mogu i da se razdvoje. Ne čeka se da testo naraste, već se odmah razvijaju, a vidjet ćete način na koji sam ja to uradila. Od sastojaka sam pripremila brašno, toplu vodu, margarin koji ću kasnije istopiti, suvi kvasac, šećer, so, ulje za posipanje lan i susam, a tačne mere su ispod videa. Prvo stavljam toplu vodu. Kvasac, šećer, ulje, brašno. Pola ću staviti brašno, pa ću posle dodavati i onda ću dodati sol. Testo odmah mesim i razvlačim u kiflice, ne čekam ništa da nadođe, to jest ostavit ću posle u plehu. Brašno dodajem postepeno, ne odjednom, da bih osetila testo. Podelit ću ga na 4 dela, jer će mi tako biti lakše. Ovo ću pokriti sa krpom da mi se ne suše, dok radim sa ovim.
ređem ih u pleh i isti postupak ću uraditi i sa preostalom količinom. Ja sam odlučila ovako da ih poređam na ovaj način, znači odmah sam testo umesila bez čekanja da ono raste, a zato ću sada prekriti jednom čistom krpom i ostavit ću pola sata na toplom mestu da ono malo poraste. Pola sata je prošlo, evo one su porasle. Ja ću ih sad premazati istopljenim margarinom. Naravno, od one količine 250 grama koje sam odvojila nisam potrošila ni pola, ali ja volim uvek da ima svega, ali rekla sam već da tačne mere ću napisati dole ispod videa, tako da ćete znati koliko sam potrošila margarina. I onda ću da pospem, kad završim sa premazivanjem, posuću sa lanom i susamom. A rernu sam ugrejala, to jest uključila sam rernu da se greje na 200 stepeni. Ja ću ih još dodatno posuti odozgore sa krupnom morskom solju, budu još slanije malo. Evo, gotovo je, sada ide na pečenje. Izvadila sam iz rerne, evo, one su gotove. Božanstveno mirišu, pekle su se 25 minuta. Eto, jako su posne. One su divne, mekane. Evo. Evo, još su vruće. Posle ću vam pokazati, ali božanstvene su. To bi bilo za danas, a mi se uskoro vidimo sa nekim novim receptom. Pozdrav!